Peta jubilarna manifestacija obeležavanja Međunarodnog dana dece. Kao i uvek 10 bicikala, kao što vidite, za decu iz porodica slabijeg materijalnog stanja. Program je podržan od strane lokalnog plana akcije za decu i uglavnom naših javnih preduzeća Tigar AD, sindikata Tigar i Tigar Tires i ostalih. Ono što želimo da istaknemo, to je da smo ove godine pojačali tu sponzorsku stranu, pa smo uspeli da se kupimo sredstva iz jedno 150 lopti košarkaških i fudbalskih, neke od njih će biti podeljene i danas, što je bilo u sklopu ove manifestacije. I zaista se nadamo da će ova manifestacija, koja ima jako dobre kritike, da zaživi još jače, još više u nekom narednom periodu. Mi bismo stvarno želeli da pojačamo i broj bicikala i broj lopti.